Žena za bebu Flarikard, strana druga, osnove čuvanja štrebića ili najbolje vežbanje ikada. Mama i tate su baš zauzeti poniji i neće moći uvek da sve vreme provode sa tobom. Zato su važne dadilje. Dadilje nisu poniji koji ti sede na glavi, to su poniji koji paze da imaš sve što ti treba dok tvoji roditelji nisu tu. Ali veruj mi, Flarikard, čuvanje ždrebeta nije tako lako! Ima mnogo odgovornosti. Tvoja tetka Pinkie Pie misli da ako shvatiš koliko je čuvanje ždrebeta teško, to će te nadahnuti da budeš još savršenija nego što već jesi. Čuvanje ždrebeta je napeto, pa je prethodno istezanje i zagrevanje ključno. Moraš da budeš upornija i spremna na sve. Jer čim mama i tada odu, sve je moguće. Čak i plakanje! Ponekad kada su ždrebići uznemireni, to znači da su gladni. Ali pazi, hranjenje može biti neuredno i ponekad ima plakanja. Posle hranjenja obavezno je kupanje. Zvuči zabavno, zar ne? Osim što ponekad ima plakanja. Ali ne brini, nema samo plakanja, ima i prljavi pelet. I naravno, kao što već znaš, bebe poniji počinju da lete i da koriste čaroliju vrlo rano. Kao što vidiš, to su stvarno pune ruke posla. To stvarno izmori ponija. Znam šta sada misliš. Da li se to uopšte isplati? Pa, ovako. Mali poniji poput tebe stvarno mogu da budu naporni, Flarikard. Ali na kraju, ako znaš da si ih nečemu naučila, shvataš da je sve bilo vredno truda.